Ajde. Daj, daj mi intonaciju. Probaj, dođi sazdara ti želju ljubavi. Dođi, probaj, dođi sazdara ti želju ispuni. Dođi, probaj, dođi sazna, ja sam gladna ljubavi. Dođi, probaj, dođi sazna, ja ti želju ispuni. A ne takav break, dušaj, stane. Stani. Da, jesu. Pokušav, jel si skontaš šta pokušava? Jeste. Hoće da ga vratiš u dio opet. Gdje mi sve kartu? Na broni probaj, dođi da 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 i onda da ga uvede u solo. Da, da. To napravi tu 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 da posle dovede u solo, ali to sam mislio da napravo foru jer je brza pesma i tačno to došlo. Da, će za solo će ti biti kao refren, jel? Vjerovatno. I onda da krenemo... D, B, C, A. I onda sam konta da krenemo taj treći što prijamo zajedno refren, da krenemo iz autotune. Super. Ili iz oktave dole. Da napravo foru. Ja njega isto volim. A znači je bosno. Dođi, probaj, dođi, saznaj da ti želju ispuni. Dođi, probaj, dođi, saznaj, ja sam mladna ljubavi. Okinulo mi je gore, ali sam se vratila. Dobro je ovo. Brate, ja radim, ja sam sve po formi odradio, ja ne znam koji kurac više, brate. Šta? Sve sam odradio. Šta? Ne razumijem, šta hoćeš da mi kažeš sad? Pa ne, brate, ja non stop, brate, skačem po ome, viš, da poštujem svaki, brate, dio mogući. Pa jesi sam u bendu? Pa, brate, o tome se radi što... Zašto ti pričaš? Zato što ne mogu da vjerujem, brate, da ne mogu stvari da se odrade od početka do kraja 20 puta. Eto. Što, brate? Znači, ako nemate koncentraciju, recite nemamo koncentraciju. Kako ste otpivali vas dvoje? Otišli ste dolje jednu i drugu pogrešne tonove, bre. Ti nisi tu uopšte, ti si u neki treći tonitet, ti si u peti tonitet. Da, ne. Molim vas, ajmo taj drop da prođemo još jedno. Ajde. Znači, nemojte, molim vas, zbog neke gluposti da padam u nesvijest. Please, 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 please. Ajmo, ljudi. Slušaj, znaš koliko je Dušan ljen kad smo mi u pitanju? A honim djevojku ne obaja se od nje. Nije čovjek probao. Koja djevojka? Pona blizankinja. Nije probao s nama, znaš koliko su lijeni. Ozbiljan problem s njima ima. Vjerovatno ćemo se i potomć koji budu. Ništa. Kaznite ga, vežete ga za krevet. Mato, ja te ovo iscrpila veštica, ja baš... Nije ono, brat. Nije ono, brat. Nije ono, brat. A nije ono, ja sam mislio da ona je umorila. Ali ostalo se... Abdul, druž. Aaaa. Abdul, Acu, ludak, bro. Da, da, da. Šta je to, druž? Ma ti... Dobro podnosiš. Neću nikom reći da si u... Da si u... Da si u zastakim godinu. Pod stresom. Znači mi da basi. Neću nikom reći da si pod stresom.